U kampanju za lokalne izbore 2016. godine ušetali su na belom konju. Parodirali su i ogolili svakodnevne priče političara. Nekima su bili čudni, neki su se smejali, ali oni su ostvarili drugi rezultat u Mladenovcu odmah iza Srpske napredne stranke. Dobili su 12 odbornika u lokalnom parlamentu. Moji gosti danas, Ljubiša Preletačević Beli, pomaže Bog, Nebojša Prilepak, sa liste Beli samo jako i članovi pokreta Sarmu probo nisi. Tako je, kuću. Dobrodošli u Niš, momci. Bolje vas našli. Gospodo, ajmo za početak da otkrijemo tajnu vašeg uspeha. Pa ja ne bih dao neku definiciju tajnu, to je sve neka slučajnost, neka, to je rođenje, neko čovjek se rodi za takve stvari, znate, kao što se i naš premijer rodio da bude vođa, tako sam se ja rodio da pokrenem ovaj pokret. I da imam ovakve ljude kao što je Prilepak kraj mene. Da nije možda, ja sam onako malo gledao vašu kampanju, vaše spotove, tu su bile neka obećanja, tu su neka fabrika koja bi sarađivala sa Lamborghinijom, proizvodila šarke, pa čokolada Belka, pa Mladenovac na mulju. Možda je to bilo presudno da se birači odluče baš da zaokruže vaš da. Pokret. Znaš kako, druže moj, mi smo to videli kako funkcioniše, znaš, mi smo samo gledali šta ovi prodaju, kakve priče prodaju i videli smo to prolazi. Znači, videli smo da ima tamo neki Beograd na vodi, videli smo da imaju tamo neki feketići razni, da se stalno neke fabrike i firme otvaraju, da se radi jedna predstava velika i da to prolazi na Republici. Ljudi imaju 50%. I više. Šta ćemo, kako ćemo, samo iskopiraš i gurneš u lokalnu priču i to prolazi. Ne treba budeš pametan, imaš ti pametne ljude na Republici gore, kao što su premijer, Aca, kao što je Toma i ovi ostali. Oni gađaju tu cilju, imaju cilju grupu. Pa gde su ovi školovani i ostali, Siniša onaj mali, pa onda ovaj, kako zove, Nebojša. Mislite, ovi su doktoratima, doktori. To su ovi veliki intelektualci, jedni obrazovani, mi smo samo njih iskopirali, znači, to je cela filozofija, nema tu neke. Ali nekako deluje da je možda narod malo i sit tih predizbornih. Pa kako mu se pričaš da je sit kad oni ubiše na izborima svakim? Ali sad će opet u aprilu da pocepaju. Šta god obećaš, narod hoće. Znači, veruje. Pa narod veruje. Zamislite da se pojavi neko ko neće obeća ništa. Narod se toga boje. Ako ti obećava nešto, ti živiš u nadi, a kad živiš u nadi, mnogo lepo nego da živiš ko slepac bez nade. A verujete vi političarima? Ja im ne verujem ništa, ali ja ih razumem, mi tu predstavu prepoznajem. Ja samom sebi ne verujem ponekad, ali... Ali to je politika, to je tako funkcioniš. Jeste. Ne veruju ni oni sami. Oni ne veruju sebi, to je sigurno. Ide priče, tamo nešto. Mada otko znam, premijer možda i veruje previše sebi, a? Ma gde, ma bre, znaš što bi bilo smešno? Da ne bude se određujem prema nekome, ne interesujem uopšte. Bilo mi zanimljivo kad je rekao sad ovo premijer Aca, kad je rekao da daje ulogu favorita ovima Jeremiću, Jankoviću, zato što imaju ogroman uticaj na medije. Da, to je plakanje od smeha, druže, o čemu mi pripa. Ja, mi znamo, pa valjda su mediji, valjda svi znamo da su mediji slobodni u Srbiji. Da, dobro pisalo se i o vama, ali tako, kad ste krenuli u... Niko ne čiče na medije. Jeste, pa to kaže, ja imam veće uticaj na medije nego Jeremić i ovaj Janković. Dečaci. A kako ste došli na ideju da krenete u čitavu priču i da uđete u politiku uopšte? Ja ti rekao malo pre, a ti me pitaš opet. Ajde, ponovim još jedno, molim te, nisam te... Beli čovječ je došao, u stvari to smo s njima spričali preko dovoga. Ja se bavim politikom od 90. Znači, ja sam promenio 7-8 stranaka i jedno vreme me nije bilo, bio sam preko, radio sam nešto i vratim se ovde i vidim kakva je situacija i dođem na ideju, ajde da pokrenem, vidim da ovi vuku ove narod za uši. Prilepka pozovemo, ćeš da krenemo, da radimo, uvučemo ljudi za uši i tako smo krenuli. To je sve spontano nešto, na brzinu. Znaš što je samo zanimljivo, to sam pričao na jednoj konvenciji, vjerojatno si gledao, što prvi put imamo situaciju gde smo spojili korumpirano bahato sa poštenim. I sad mi, nas dvojica, smo bitange, to je opšte poznato u našem pokretu, ali ostali ljudi su pošteni na našoj listi i ozbiljni ljudi, obrazovni ljudi, stari ljudi koji su bili apolitični u svojom životu. I sad, kad bi bile neke malverzacije, kad bi smo mi sutra pobedili na izborima, nas dvojica delimo lovu, ne moramo da delimo, tako je, da imamo još 50 prilepa kako svi ostali. Nego nas dvojica svi stalimo i ostalo bi love sa i za grad i razvoj. Ali dobro, vi imate odbornike u skupštini. Pa to su baš ti ljudi, razumeš. Ozbiljni jedni debilija, mora kažem. Na žalost. Pošteni ljudi. Tu smo i progurali malo ljudi da vide. Spojili smo to neko ludilo, znaš. A opet gledao sam vaš zvanični sajt, vi tu redovno, Novčane, redovno obaveštavate o problemima na lokalu. Mali ovaj Steva Vlajić, on je naš...
setor, propaganda, ono. Propagandista naš, on je čudo jedno deteta, on piše sve te tekstove. Znači, on je isto školovan momak. Pa ne piše ovo, piše i Sjeran, piše i Tripković i ovi. Oni su svi, ma dobro, ne bih. A deluju opozicijom u parlamentu. Da. Kako ne. I hoće li to doneti više glasova možda za 4 godine kad ponovo budu lokalni? Hoće. To jeste za 3 sad. Hoće. Ma bre, doneće to ako ja budem u Jaha opet na konju nekom, to će da neće ovi odbornici oni dođu, šta oni ima narodne, ne gledajte pametno, ne gledaju ove budale kao što smo mi i ovi ostali. Tripija da i banete da idu po gradu nešto, gledajte, ko će gledati da njih. Da se 10 pametnih skupilo u Lajoncu da kao oni nešto menju, ne bi se ne bi pogledao. Znaš, narod voli leba i gara, to je vazda bilo i mi smo samo tu priču izgurali kako treba. Predstavljate se kao opozicija aktualne vlasti, međutim, evo i sada si govorio, Nebojša, da ti je premijer Vučić onako simpatičan. On mi je omiljeni lik. A evo, Beli je nedavno podržao Tomu Nikolića za predsjednika, rekao si broj 1. Nema, Toma je, znači... Sam je to malo nejasno, ali podržavate... Pa kako podržavate... Pa što ti misliš da su radikali opozicija? Pa tako kažu, ali tako kažu. Pa tako kažu i mi, batice moje, pa... Kažu da je ovo Belo... Odelo belo, ono je u stvari žuto. Šareno. O tome od Vučića znači definitivno nema boljih. Nema boljih. Čovječe, evo koji izbori već idu oni. Nema boljih. O tome u Srbiji nema boljih. A šta su nam to dobro doneli pa sad toliko... Nisu doneli ništa dobro, samo prodaju dobru priču. Mi s te strane gledamo. Čak su počeli sad i lošu priču. E sad to moram da kažem. To bi rekli kod tebe. Ja koji sam... najljigaviji, najodvratniji među svim političarima koji postoje. U meni su uspeli da probude bez i razočarenje sa ovom pričom oko voza. Znači, apelo bi sad na sve te političare na vlasti. Znači, ljudi, prodajte priče slobodno, nema nikakvih problema. Pričajte nam raznorazne bajke, otvarajte fabrike, dovolite investitore strane, nikakav problem nije. Ali manite nas više sa pričama o ratu i sa pričama o zatezanjima odnosa između Prištine, Beograda i Zagreba. Narodu je preko glave toga, ono, ja barite nas više. Prevara je, prevara, ne uspeli da iznervirate, ali ratovanje neodolazno. Ja znam, ja ih razumem, znaš, bliži se izbori, sad oni mogu da izgube izbore pa da pogube kombinacije, kao što se i mi plašimo, ali to može se uraditi bez priče o ratu. Molim mora da se zvecka oružje da bi se dobili izbori. Ne mora se zvecka oružje, može se zvecka i satovima, nije sve u tome. Poenta je što ne mora da se zvecka. U tom političkom marketingu mora da postoji neka doza odgovornosti. Tako je, ovi su izgubili kompletno, spao lanac. Ja sam se ispao lanac, kaže Pep. Pa, na leru ga motaju niz brdo, to ne može tako. Sreća vozi stavu u Raškoj, pa smo spričali. A mi smo došli vozom. Aha, mi smo taj voz smo sinoć ukrali sa železničke stanice i došli smo ovde, parkirali smo ga ispred ovaj. I ta priča oko voze, tako traži? Da, pa ljudi su, ali smo ga prefarbali. Napisali smo Niše Mladenovac. Popravili smo one gramatičke greške. Šta se da ti kažem, zašto se ja gnusam na to? Znači, sve je u redu, druže, lažemo mi, lažite vi, sve je to u redu, to je politika, sve je u redu. Ali kad, recimo, ta priča oko tog voza, taj voz su vratili za Beograd, sve je u redu, oni kao veliki spasitelji su sprečili bilo kakve sukobe, sve, hvala im puno na tome, ali su ostavili taj narod dole i taj narod ima ozbiljnih problema. I živi u strahu zbog toga, tako da te priče stvarno ne moraju da... Znači sad svi mislimo o vozu, a na taj narod smo pomalo i zaboravili. Pa da. Da li bi možda, ako recimo eto iz Niša, iz Prokuplja, iz Vranja, neki mladi ljudi reše da se angažuju politički, da li bi za njih pravi put bio da se okrenu toj satiri, da parodiraju te političke izjave, da se okrenu u političkom marketingu pre nego kritici, na primjer, aktualne vlasti i nekoj stvari politici. Od kritike nema. Nema, ovaj mali, ovaj Bošković, ovaj... Ma Miloš, ovaj njim. On kritikuje nešto, ali šta ima toga? Gde, kako dosta je bilo? Ništa, on džabe to radi, mama. Sreli smo ga baš inoć u gradu. Ide pijem ko letva po gradu. Ovo je naš poslanik iz dosta je bilo. Tužit ćemo ga kod ovog njegovog radu. Kod ovog njegovog vođe i onaj isto. Nema ništa od toga, znači moraju ljudi da se, mi smo pokazali samo ljudima kako se utrčava u krtinu. Znači ljudi da vide kako, znači na tu satiru da probaju da naprave nešto slično nama. Mi nemamo u interesu da se širimo, jer što kaže Prilepak, šta će meni to da neku pirotu dole napravi neku glupost, pa posle da pljuju mene. Pa pljuju njega, neki klen se pojavi iz Subotice i u njegovo ime da vršlja. Ali dobro, ako sledi vašu politiku. Ma nema šta, koju politiku, mi nemamo politiku. Znači, samostalno da se organizuje... Tako je, neku svoju priču, samo tako. Mi ćemo da im pomognemo, nemoj da mislim što mi bojimo neko. Mi posavetujemo kako se... Mi ćemo im pomognemo, sve im kažemo šta ide, kako ide. Ali oni svoja firma, da budu mi naša i...
I da se malo po malo. Da se drže zajedno. Sreću te ljudi po Mladenovcu i širom Srbije pružaju ruku, pozdravljaju ideju tvoju generalno. Ovaj, a da li zapravo kapiraju da je to politički marketing i da je to zapravo neka šala, neka satira, kao što smo već pomenuli više puta? Ali nije to tolika šala kao što ti misliš. Pa nije to šala uopšte, to samo laži, prosto ko pa su li koji... Ali ja mislim da kapiraju ljudi. Malo ovi, viš ti to, ovi malo inteligentniji, oni to kapiraju. A ovi ovamo malo što su zatucani, oni misle ludak neki u belom modelu, ko Šojić, tako nešto. Da. Podeljene su mišljenja, ali ukapiraju ljudi, kapiraju. A već i nebo kapiraju. Kapiraju. A koliko ovaj, prilepka poštuju ili sve zasluge tipa? A ja sam, mene zovu u Mladenovcu Neša Slina. Neša Slina, da. I onda ne, ja neki ugled i nemam baš, vidiš da sam sam ligav i odretan, tako da... To tako ide inače, znaš kako je na našoj političkoj sceni. Uvijek ima jedan vođa, imaš ove ostale oko njega i to smrdu, sve. Prdu, Slinu. Ali videli smo da i zbog i sa parodijom i sa satirom može da se ode na informativni razgovor. Tako je, uvek. To je nikad bolji informativni razgovor nije bio, majke mi moje. Bio si, tako? Bio pozvan sam, si, pozvan pisao sam. Si na Facebooku, da kažemo samo gledalcima ovi sa Juga Srbije koji ne znaju, tako je, bio sam problem sa vodom, je li tako? Tako je, tako je. Ti si ukazao problem. Na taj problem na svoj način. Tako je, malo sam, znači, bacio žišku, rekao sam da je voda otrovna i oni su to iskoristili, mislim, uvidjeli kao priliku da me bace na Maredelj. Međutim, videli su da sam jači od države. Tako da sam bio samo 15 minuta na informativnom razgovoru i otišao sam kući. Znači, popričali ste onako? Ma da, lepo u belom modelu otišao dole u policiju, pozdravili me tamo, izvolite sedite, o čemu se radi, tako i tako. Ništa specijalno, mislim. Oni su očekivali ovo što su napisali prijavu, odnosno vladajuća stranka, da će biti tu nečega malo jačeg. Neke... Ne mogu, ne mogu. Nema ništa. Pričalo se da će Facebook profil da ti... No, ugasio. Ugasio, napali. I gotovo i kad nam padne sunce. Ti pođe... Znaš kad nam padne 3000 od jednog. 5000 od jednog, kad prijavio odmah ti ugasio profil. Znači, Zuckerberg to prijavljeno i on... Da, i prijavljeno, zvao me i Zuckerberg me zvao, kaže, šta se beli događa tu, daj da vidimo, da vadimo. Kaže, uva ti bolje napravi stranicu. Ja napravim stranicu i oni to ne mogu sad da obore i... To tako, su... bolje nego taj profesor. A nisi zvao svog prijatelja Trumpa? A čuli smo se nešto na kratko, sad posle izbora bilo, ali on je bio u haosu, nešto sa Putinom je u priči nekoj, pa nije stigao da mi se javio, ali čućemo se verovatno. Ili imaš planove možda da kreneš i ti njegovim stopama? Mislim da se kandiduješ za predsjednika Srbije. Pa iskreno, ja sam mu dao ideju da se kandiduje. Njemu? Tako je. Znači, hoćeš ti ovde da se kandiduješ? Ne znam, nisam siguran. Možda, baš pričam s prilepkom, bilo bi lepo da izađemo na ove beogradske izbore, to bi bilo dobro za ovaj naš grad, razumeš, za naš Mladenovac. Baš tako, bre, bravo. Da vidimo tu nešto naš, ali na predsjedničke izbore... To sam šta da razmišljamo, to... izleću. Ma to, ako nama kvrcne, odnosno mi za predsjednika Evropske unije. Odnosno. Čas posla. Mi smo mislili da pustimo ove, to sam na još jednom gostovanju rekao. Šta? Ba ove Janković i Jeremić ove da se dogovore. Ne probaju dečaci, učili oni, tolke škole. Pa očigledno su kompleksaši, brate, kad ne mogu se dogovore njih dvojica. Neće ovaj da popusti, neće ovaj, ako neće i vi, onda nećemo ni mi, brate, pa ćemo prijavimo njega na izbore, ima da ih razlupa kao kante sve zajedno. I šta smo dobili? Belog ludaka da nam bude predsjednik. Makar ćemo imati predsjednik u belom modelu. Tako je, bolje nego ovaj gospodin. Koje je nosio možda i crno nekako. Tako je, nosio. Da li je neko brže od političara od tebe došao do diplome? Nema, ti si za tri dana, je li tako, u Americi, došao do diplome? Tako je. Nema, ja sam od malih nogu bio brz, to zna prilepa klici, kad smo bili na 100 metara, sam trčao. Stvarno? 9,5 sekundi je tečao sa 13 godina. Sa 13 godina, bio sam omladinski prvak Jugoslavije. Bio je prvak, da, i bio je prvak Jugoslavije. Ozbiljan konkurent da obori rekord. Sad sam isto uvatio štraf to ovamo po diplomu tu. Koliko za 2,5 dana tako nešto bila propitivanja. Naučio sam u avionu jedno 2-3 pitanja od 600. Zaokružili su mi šta će bude. I otišao tamo i dobio tu neku dobru ocenu, uzeo diplomu, vratio se kod doktor Milena. A da nisi ti diplomirao u nedelju, pošto ovde mnogi dođu do diplome u nedelju? Subota na nedelju. Subota na nedelju. Subota na nedelju, tačno. Subota 11:12 u 1 ujutru. To je to delo je kao pogodan neki tajming, pogodan dan baš za diplomiranje. Nema našta gluvo doba. Da. Znaš, nema nedeljom, nema žive duše, a tad je najbolje za sve. Odlično, odlično. Ko potporadljuš od subote, realno, malo ću čitaš nešto naučiš. Izbori su nedeljno sve. Nemaš ti neke ispite? Pa ja sam, ja razmišljam sad da
da doktoriram i ja. Ja sam inače magister, ali vidjet ću da završim ja, nego malo pustim samo da prođe ovo sada. Čekam Siniša, ne znam da Siniša Mali se doktorirao. Kad on doktorira, vidjet ću poslije njega da bi imao prostor u medijima, da me vrte malo. Jer kad da doktoriram kad i on, onda bi se on provukao. Tu ja bi nešto tu bio. Čekaj, on se preziva Mali, stvarno? Pa da. Pa ja sam mislio da mu je to nadima. Da ga ja zezam ovdje. I onda kada on bude doktorirao, onda ću ja da oparim doktorat i da ovaj malo... Onda šta je? Onda još jedna prednost, onda možeš da dođeš DR. DR Nebojša. A doktor Nebojša, da. I onda ćemo ga ubacimo u policiju i to, vratom potom. Ubre, mladenovačko. On se prvo javljao u moje emisije, ja kad sam gostao kod Olje Bećković, on se javljao uživo. Se sećaš toga Nebojša? Da. Nebojša iz Mladenovca ovdje. Nebojša iz Mladenovca, da. Tako je zovu. Imamo tu jednu misicu, ja sam zvao, ali ja to otvoreno kažem. Ja zovem i tu, on mi kaže šta pita, ja pitam, on odgovori. Tako to funkcioniše kod svih političara. Tako to ide. Da, mora taj da postoji neki vaš dogovor. Znači, to su neke stvari. Mi zato i ne dopuštamo ovde neka za uživo uključenja. Aha. Jer ipak zbog tih... A ovo nije uživo sad, ne? Pa ne. Ovo ćemo malo da emitujemo kasnije. Dobro. Da li se javljaju Đuka, Krle i Rističević? Bili ste u nekoj prepisci na Twitteru, to sam pratio. Nemaju, uvatili prtinu, dečaci, ne javljaju se. Rističević mi poslao u inbox poruku. Pa baš sam teba pitao, napisao PK. Si PK. Šta mu to znači? Pa... Evo će ti kaži mi što znači. Ja znam PK kao registracija za prokupe. E, pa moguće kao PK... Pa kako? Pa kako? Pa kako si? Pa ne znam šta mu to znači. Narodni poslanik, a ne ja sam. Ne, to pravi gospodin. Pravi gospodin. Pravi. To sve malim slovima, znači on je... Tako je, ukucao, razumiješ. Ma da si ti tamo napisao da kako beše, da bi se tvoji seljaci... Kako ne, moji seljaci. ...stideli da im on bude predsjednik. Ne može to tako. A što, šta su ti rekli, što bi se postidili toga? Pa ne može, znaš šta, seljak čovjek je bre pošten čovjek, bre fin, kulturan. Jeste čovjek sa sela, on radi, on je vredan, a ovaj nije seljak, on je... Lej čovjek, umjesto napiše lepo, piši kralju, on ti PK, razumije. On nije seljak čovjek, on je, kako kažem, dakse. Možda ako vi dospete do Republičkog parlamenta, možda i vi uđete u taj sistem skraćenica i tih... Pa da, vidjet ćemo. PK i tako. Opušteno. JG, PK i ostalo. ŠG. ŠG, da, i to ostalo. Mi smo najavili našim čitaocima da ćete biti naši gosti. Dobro. Pa su oni među vremenu preko Twittera pustili neka pitanja, pa evo ja ću sad to vama da pročitam. Ajde. Pa vi ako imate neki odgovor, budite sigurni. Može. Ovo je konkretno za Belog. U stvari možeš i ti. Da li, pošto si govorio o vozu, a pitanje je u vezi sa tim, da li farbate u belo vozna linija... Kad ti ja ovo JV i ti si kurističić. ja sam bio do skupštine. Pa sam malo i ja pokupio te skraćenice. Ali JV Južne vesti. Kod nas je to jasno. Da li farbate u belo vozna linija Čačak Beograd kako bi pomogli veljenim preletačima, pripravnicima bez krila? Vidiš, to je dobro pitanje. A, prilepak. Koji veljini? Šta su radili? Nisam u tom. Nisi pratio. A joj, šta je već se rekao što... I uče su neki prešli u SNS-a, velji stupi iz koalicije. Opa! Nešto mu nisu dali, šta mu nisu dali? Nisu mu dali mesto direktora koridora Srbije. Pa ja bi izaš. Da se onda ljutio, ali nisu ga baš svi ispratili iz Nove Srbije, neki su prešli kod... Podrška bre za priletanje bre, nego kako bre čoveče. Kako bre to je bre... Vi obično ocenite i stil. Tako je, znači nisam ispratio, moram da ispratim da bih ocenio, ali verujem da je to prava sedmica, osmica, a? Pa bre čovječe, kod vas u Nišu, bro, onaj u srede emisije bre preleteo. Da, tačno gde smo mi juče sedeli. Baš u tom studiju. To je spomeni, to je bre čovjek koji je, kako da kažem, znači to je Isus Hrist u svijetu preletanja. Tako je, preletanja. Ja ću dobije ovaj veliki spomenik, Janu Išu, legenda ovog čovjeka, pozdravljam ga. Još jednog ga pozdravljamo. Sramota mi što ne znam kako se zove. Miloš Stojković. Miloš Stojković. Nekada u SPS-u, danas u SNS-u. Eto, svaka čast. Pozdrav za gospodina Stojkovića. Svaka čast. Idemo dalje sa pitanjem. Ajde, hoćemo, farbat ćemo taj za Čočane noše, farbat ćemo. Kad smo kod Čačana čoveče. Kako se zove, bio sam u Čačku, znaš. I sa Boškom Obradovićem vidio. A kad vidim za predsjednika? Slušaj priču, bro. Sedim u kafani, to sam pričao juče kod ovog joce. Sedim u kafani, pričamo, časkamo, sve normalno, čovjek bio od utisak normalnog čovjeka, prosječno, sve super, sve normalno.
kanal i u jednom trenutku dolazi konobarica, tu nešto naplati, njemu se nije dopalo, kad je potego sunce ti poljubim, ne može veriti. Ja nisam verovao. Ja nisam verovao ni ja, čoveče. I zato što je ovaj Vučić pričao da on bije žene, sa ovim smo verovali, znam gospodin čovjek. Ako to je pitica naš, laže premijeru. Čovjek bije žene, bre, nije normalan, bre. Ja ga vidim svojim očima. U kafani, bre, potego ženu, letela 20 metara tamo. Morat ćemo to da proverimo s gospodinom Obradovićem. Ima, ima udarac, Boško, ozbiljno. Kako ne, 2 metra kad opusti rulo. Dole špic, brate, burazilo, neš kako leti. Pada mečka. Proverit ćemo to s njim kad bude... Kolumarica debela jaka, nije za zemlju. Kako je vaš stav, evo jedno pitanje još. Pitanje na pravo, izvini. Kako je vaš stav o promeni izbornog sistema? Da li bi personalizacija ugrozila tvoj status? Ništa ti nisam, jer znači, ja ništa kuću to nisam razumeo, znači. Pa da, kad bi se glasalo, na primjer, za ime i prezime, a ne za listu... Ne, ja sam planirao da promenim ime i prezime. Baš smo, kad smo pričali, pre dva dana smo pričali. Da. Ja sam ukapirao da može da se promeni to ovako. Pa da. On kad skine ovo delo, on je Luka Maksimović. Da. Mm-hmm. Ali će sada da promeni ime. Sad se ono ne zezamo. Da, on ide u policiju, luda, ko će se ono da uradi. Da Ljubiša Kraljčević da promeni. Odpočinjemo novu da bude zvanično Ljubiša Kraljčević Benda. Da. Šta je bilo sigurno pitanje? Pitanje je bilo to, ta personalizacija bi... kada bi se išlo, kada bi ljudi glasali pa, sigurno, za ime i prezime, a ne sigurno, za listu, sigurno, šta, sigurno. Da li bi to poboljšalo ili smanjilo ovaj vaš rezultat? Naš rezultat ili inače rezultat stranaka? Ne, vaš rezultat konkretno. Smanjilo. Da li bi smanjilo? Da, ili, da ili piše povedi tamo Luka Maksimović. Da smanji kad je on, ovaj, naš lider, Ljubiša Beli, poznat u celoj Srbiji, znači, to je naša snaga upravo. Mi kad bi ovaj depersonalizovali priču, otišli bi u propast. Ja glasaju za ove Tripkoviće, za Bojanje. Znači, modernizacija izbornog sistema svakako. Svakako. Biće bolje. Druže Beli, pita jedan čitalac Južne kresti. Da li ovoliki broj preletača samo odraz religiozne želje političara da dobiju krila i budu anđeli? Opa, ovo to. Idi ti to. Odakle je taj momak? Pa, pretpostavljam, negdje sa juga. Pesnik. Sa juga Srbije. Pa ne znam da li bi želeli da postanu anđeli ili demoni. Mhm. Ali verovatno anđeli. To mu hranče neki Čukununu pisao garantu. Idemo dalje. Zašto Beli ne nosi naočare kad to baš našem premijeru pomaže da jasno sagleda rast BDP-a? Nisam ja premijer, bre, ljudi. Ja nemam veze nikakve sa premijerom. Ja sam... On vidi ko soko. Ovaj ne vidi ko soko. Ovaj on ima iz naočara lepo sagleda. Kokrtica, vidi ko krtica, ja vidim ko soko. E, baš teko. On je... Kušti, i evo ja još jedno... On je rakun. Svi ja znamo koliko je teško ostati čist nakon preletanja. Znači, koji prašak koristite da sve ostane belo? Kokain. Znači, da. Kokain uzimamo. Kokainom prskamo. Nije valjda. Prskamo kokainom, on je dobar za ovaj pamuk. Evo, ima 2 grama u prstenu. Tu, da, u prstenu, to uvek. I znači, uvek samo ne perem to, nego samo kokainom. Direktna veza sa El Chapo. Prva rula. A to je citat, znači, to je čisto kao suza. Ne lupano. To nema. I to je najbolje, malo protrljaš ono što padne. A zari toga ima na političkoj isti? O kako nema, to je najmanje čega može biti. A šta biti. Čeda radi, majke, kako se on sprema? Ja, a ne, u kuriru, šta je pisao? Nećemo sad, Čeda, sad šta, pa ne znamo šta radi Čeda. Čeda je legenda. Pa pišu u kuriru, bre, šta radi. Čeda je legenda, jučer sam pročio u kuriru. Sad čuvaj me, bože. Ja sve tim novinama verujem. I novinama? Sve šta pišu novine. Sve je živa istina. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala vama što ste bili naši gosti. Hvala. Hvala na razgovoru, momci. Ja sam prethodnih, pa evo, skoro pola sata pričao sa Lukom Maksimovićem s moje desne strane i Stefanom Gajićem sa leve. Mladi, pametni, misleći i proaktivni momci iz Mladenovca. Hvala što ste nas gledali i samo jako. Samo jako i bez sikiranja. Samo jako. Da.